Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u ovom videoklipu vidjet ćete nastavak žetve ili vršidbe suncokreta, kako hoćete, koja se odužila kao januar mjesec. Posljednjih par dana samo se vozamo po njivama i obilazimo suncokrete. Nenormalna je razlika u zrelosti. Vidjeli ste kada smo onaj prvi radili u Surduku. Ovdje još ima njiva koje nisu ni blizu da se rade, znači nevjerovatno. I uglavnom nismo ni jedan ceo dan radili. Ovo se nikad u životu mi se nije desilo da vršidba suncokreta dođe evo skoro do kraja, da ni jedan dan nisam ceo radio. Sve radimo po par sati, po 5, 6, 7 hektara, znači nevjerovatno. Uglavnom danas imamo ozbiljan zadatak, danas bi mogli ceo dan da imamo posla, imamo nekih 20 hektara koje bi trebalo da uradimo, a što je najgore, danas i nismo u kompletnom sastavu. Mire i ja smo na njivi danas. Mika je bolestan, nije mu dobro, tako da pokušat ćemo nas dvojica to da odradimo. Sad kako ćemo uklopiti prevoz i da li će tu biti problema, to je jedna od zanimljivijih stvari i stavki danas. Uglavnom, pokušat ćemo, pa vi ćete vidjeti kako će to izgledati. Uglavnom, ja sad posle obilaska ovog mog kilavog suncokreta što ste vidjeli u bregu, stižem na sljedeću njivu koju je Mire već započeo, to znači radim uslužno, ima neka 3 hektara i isto kasna setva bila, tako da bi to trebalo da stane kod mene u prikolice, a poslije ćemo zvati sljedećeg vlasnika da dođe on s nekim prevozom, da kombaj ne stoji, pa nadam se da ćemo uspjeti sve da uklopimo. Evo vidite, Mire završava prvi krug. Ovdje je uradio 2 puta u vratine. Suncokret ovaj ne obećava nešto, ali izgleda mi bolji nego moj onaj u Surduku. Evo ga Mire, sad će da kipuje, nešto se opet pogubio, šta se dešava ne znam.
Evo sada kipujemo u drugu. Dok si rekao keks Mire je napravio 3 kruga. Tako da svejedno neće sve stati u prvu. Ovako bolje vidim šta se dešava. Ovako ako mi uzvrši prvu, posle ne vidim šta se dešava u drugoj. Uglavnom vidite kakav je suncokret, sada je ovdje, ovaj deo je mnogo zreliji nego tamo. Čak mi se ovdje čine i lepše glave, ovdje je sasvim solidan. Vidite dole ovdje i po ovim iseckanim glavama vidite da to nije tako loše. Mislim, drago mi je što će pa imati solidan suncokret. I posle ovoga nastavljamo na sljedeću njivu pa ćete vidjeti odande detalje. Evo, prva njiva je definitivno gotova. Ja mislim da ima oko 9 tona. Ovako prljavog suncokreta. Uglavnom Mire prelazi na sljedeću njivu. Tamo će doći gazda s prikolicom dok ja ne odem ovdje iskipujem, tako da nadam se da nećemo gubiti vrijeme. Uglavnom, za sad ide dobro, uradili smo ovih nepunih 3 hektara za malo jače od sat vremena. Evo ga Mire, on sad prelazi ovaj levo put, a ja moram malo da požurim da bih stigao na vreme, tako da evo vidite sad malo vozim brže, evo 40 na sat. To baš nije preporučivo sa 2 prikolice, ali sada definitivno moram. Imamo do sela, vidite, nekih 2,5 km i do silosa još 1,5 km. Nadam se da bi za nekih 45 minuta mogao biti opet u ovom kraju. Idemo dalje. €445 plus PDV. To me je zvala u petak. Evo, iskipovao sam i ovo sa druge njive. Ovdje je prinos bio 3200 kila po hektaru, vlaga je bila 6,8, 3200 kila naplativog.
Znači trebalo ipak malo ranije da se radi. Ona prva njiva je bila 10,5 vlaga, tamo je bilo 2800 kg naplativog. I naravno, evo, verovatno vidite i po meni, opet ne ide posao kako treba. Znači opet ljudi neki neće da rade. 11-12 vlaga bi bila, to je najlepše se tada vrše, najmanje se prosipa. Međutim, ljudi valjda volu kada se prospe i kada je nenormalno suv suncokret i odustaju ponovo od žetve, tako da sam morao da pređem na moju njivu i danas ćemo uraditi svega 10 hektara, evo završit ćemo to, bit će možda 2 sata, 2:15 i opet prekidamo. Znači neverovatno da ove godine nijedan ceo dan nismo radili suncokret, ovo nikad mi se u životu nije desilo otkad imam kombajn. Sve tako po 6, 7, 10 hektara i tako vrtimo se, radimo, izlazimo. Puno dana smo izlazili da radimo, a u stvari izuzetno mali učinak. Tišta, šta je tu je. Sad ćete vidjeti još ove moje dve njive, ovu sad što radim mi je vjerovatno najlošija njiva, lošije je da je u surduku. Vidjet ćemo šta Mire kaže, ali ja se tu ne nadam nekom prinosu, mislim možda bude 2 tone po hektaru. To je presevan suncokret, očajno izgledao, ta njiva inače jako loša i male su šanse za neki ozbiljan prinos. Sljedeća ona njiva zadnja što mi je ostala, tamo imam 1,3 hektara, tamo bi moglo da se očekuje prinos možda i 3,5 tone po hektaru. Uglavnom vidjet ćete dalje šta se dešava, ali neće se video odvijati baš onako kako sam planirao. Evo Mire ekipuje kako sam ja mislio da je to katastrofa, vidjet ćete i nije baš tako strašno. Izgleda će biti najgori ipak surduk. Ima delova gdje je prezreo i gdje ga puno otresa, ali šta je tu, sad ne možemo ništa. A da, viš kako tamo ono bijelo skroz prezreo. Presevan, da. Vidim nešto me tamo ulaca jebe, pa ne znam šta je. Presevan, ja uzeo neku staro seme, 4 godine. Sad tako. Ali ranije sam ja seo isto staro seme bez problema, nego ovo stalo na zemlji. I kad na betonu stoji, to je doviđenje. Evo sad ćete vidjeti, znači ovdje sad ide presov deo, a verovatno vidite dole, znači gdje se skroz zeleni, tako da je vrlo interesantno. Znači ovdje imamo 3 vrste iz zemljišta, ovdje gore na bregu je solidno, onda ide ovaj deo gdje je sam breg i strana, tu ništa ne valja, vidite ovo kakve su ovo glavice. Ovo je dobro. Biće još gore, da, sad ovdje kad dođemo ovih zadnjih 50 metara. Ovdje inače svake godine poduplamo i veštačko đubrivo, međutim tu bi možda jedini spas bio izvući stajnjak. Evo vidite tu i voda nosila. Pogledajte kakve tu ima jaruge. Znači to je, evo vidite ovo ovdje. Tu ništa nema. Ovo mi je najgora njiva uopšte što ima, pogledajte koliki je suncokret visok. Pola metra. To nije baš toliko dugo, evo sad kreće relativno normalan suncokret, relativno normalan i sve je zeleniji i zeleniji. Mire, jel ti ovdje dole bar izgleda kao normalan da je? Tu dole dobar, a? Tamo je dobar, a? Dobro, vidim, tebe pitam. Ovo ispod puta ne valja. Ne valja? Ispod puta ovo. Što ne valja ispod puta? Pa sad vidjeti. Šta mu je? Travuljina? Redak, travuljina. Pa to je Boško radio 2 godine. Sad to treba srediti ponovo njivu. Uglavnom, evo, vidite kako ovo izgleda, poslije ću vam reći koji je prinos. Neću mnogo da vas davim, Mire kaže da ovaj deo ovdje redak i loš i prljav, evo vidite.
da ima i čička i ambrozije. Izuzetno loša njiva, a najsmešnije je što će vjerovatno dati bolji prinos nego surduk. Dobro, ovamo je. Koja mi je, surduk mi je jedna od boljih njiva, nije tako vrhunska zemlja, ali uvijek rađena dobro i čista i nađubrena, međutim ova godina je totalno omanulo sa te malo jače 2,2-2,3 tone po hektaru, to je totalna katastrofa. Evo vidite kako ovo izgleda, znači tu je ozbiljan i breg, imamo malo iz strane. Ali opet nešto curi, curka, biće nešto, biće za koricu hleba. Neće biti Mire tu baš za platu, ali za koricu hleba će biti. Da se ja to proda za platu. Šta da proda? Pa to bude ovdje. Moje? Suncokret? A dug? Ko dug je tvoj, nije moj. O, jel? Vidite kako je Mire pametan, ja vam kažem, ne može njega prevariti niko. Evo, gotovo okrećemo ovdje u pola brega i ostaje nam kipovanje. Iznenađujuće dobro je ovdje platio suncokret, totalno nelogično, ne znam da li ste vidjeli na čega je to ni na šta nije ličilo, ni na šta. Iako što kaže Mire, čim su glavice okrenute prema zemlji, tu ima nečega, a recimo u surduku su stojale onako kao oni šeširi, blesavo, totalno i stvarno je bilo loše. Evo vidite šta Mire pokazuje, znači male, sitne, ovdje je ipak nešto bolje i verovali ili ne, bit će bolji prinos i bit će sa ovih 1,8 hektara skoro puna ova pronarka. Znači, ne znam šta da vam kažem, ovo je van svih mojih shvatanja i razumevanja. Zaista ovo ni na šta nije ličilo. I ne zato što ja kukam, nego je stvarno tako. A evo vidite već koliko ima u pronarki i sad kad ovo iskipuje, bit će blizu 5 tona, možda i jače. Neće biti baš puno, ali bit će oko 5 tona. Možda malo je 5100, 5200. Ali uglavnom, za sad njiva koja me je prijatno iznenadila prva. I sad za kraj bi nam ostalo nam je najbolja njiva, gdje se nadam da će biti prinos preko 3,5 tone. A evo Mire je već počeo da me maleriše i kaže da će ovdje biti bolje nek tamo. Ako to pogodi, ne znam šta da mu radi. Evo, stigli smo na ovu zadnju njivu. Ovaj suncokret izgleda i dosta zelen. Međutim, izgleda i ovako jako ozbiljno. Izgleda da bi mogao biti lep prinos, iako kažem vam, dosta je zelen i bit će sigurno nešto veća vlaga. Oči moje
Evo vidjeli ste ovo kipovanje, ovdje u ovom gornjem delu njive je dosta zreliji suncokret, tako da ipak dobro što smo došli da vršemo. Nadam se da neće preći 12 lage, sve do 12 je odlično. Što se tiče Krčedinskih silosa, za ova ostala mesta može i više da bude, ali u Krčedinu je 12 neki maksimum, preko toga izgleda počelo da se plaća neko sušenje, što nikad nije bilo, ispod 15 se nije plaćalo sušenje, ali može i kako hoće, vidjet ćemo krajnji rezultat, ali ja očekujem i dalje preko 3,5 tone po hektaru ovdje. Evo, ostalo je do kraja 150 metara i mire, tu je sad nešto zagušilo. Tako je sa voljom si išao iz kombajna da vam ne mogu to opisati. Baš je onako oduševljen bio. Neka malo dobro mu dođe ovaj trening. Ne valja stalno i da sedi. Evo, ostalo mi je da Mire tu predam duvaljku. I ja odo da iskipujem ovo i taman ćemo se naći kući, ja mislim da bi otprilike trebalo u isto vrijeme da dođemo. Evo, izmeneno vraćam se kući, Mire je javio da izduvo kombajn, nije noga kući čeka, otvorio je kapiju. Uglavnom, ono prvo, s one njive što sam rekao da sam očekivao katastrofu, bilo je 2550 kila po hektaru, što sam vrlo zadovoljan s obzirom na izgled. A ova druga njiva bilo je 3400, nije bilo 3500. Zaista neverovatno. Jeste bio malo ređi, verovatno zbog toga. Inače suncokret je izgledao ovako na oko fenomenalno, bio je malo zeleniji, ali vlaga bila 9,2. Tako da nije vlaga bila problem, nego jednostavno je problem bio što redak je izgleda bio. Ili nisu bile glavice dobro napunjene. Zrna, nisu bila sva puna. Uglavnom, eto, to je to, toliko i za ovaj dan. Znači ništa od onog plana, uradili smo tačno 10 hektara i morali smo da prekinemo u 15 časova, u 3 sata. Tu smo malo sad ovo na kraju mrljavili, nismo više žurili. Nadam se da je bilo zanimljivo. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, obavezno delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!